Gostimo upravo takvi ljudi. U studiju jutarnjeg programa su Zoran Martinov, osnivač akcije Čep za hendikep, i Mirko Cvetić, volontar kampanje Čep za hendikep od 2015. godine. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Bolje vas našli. Drago nam je što ste ponovo sa nama, ali hajde da podsjetimo ljude za oni koji nisu u toku. Zorane, kako je nastala ova kampanja, ova inicijativa za skupljanje čepova? Ona je nastala 2012. godine kao neformalna grupa, kao grupa građana koja je to pokrenula u ovom slučaju moja malenkost, pošto sam to video kako funkcioniše u zemljama u okruženju, na primjer Slovenije i Turske. I onda, ajde, rekao, što bi mi slavili njima kad možemo mi kod nas to zadržati, onda je to tako krenulo. Pa te prve godine je bilo stidljivo, ne znam, tipa 200 kilo, te godine, a prošle godine smo završili sa 83 tona. Kažete, bilo je stidljivo na početku, ali sada je to jedna ozbiljna akcija koja traje već niz godina i organizujete i Čep Fest. Nedavno smo se družili i festival najavili. Yes. Kako je na kraju prošao? Kakav je bio program? S obzirom da je bio prvi put i da smo bili ono kako ćemo, šta ćemo, uz nesebičnu pomoć naše prijateljice Vanje Kovačev, mi smo to organizovali kao da nam je stoti put. I sam kompliment je to što je bilo mnogo dece i što smo tog dana bili veoma, da kažem, sreći što smo sve marginalizovane grupe na jedno mesto ujedinili. Da li postoji mogućnost da ova kampanja koja je nacionalnog tipa se proširi kao ideja i u našem regionu da uključite i druge zemlje iz okruženja? To je često pitanje, zato što mi bi želeli, ali prosto koliko nam je organ dugačak, toliko se i prostiramo, zato što javljaju se ljudi bukvalno iz celog sveta da hoće da učestvuju i da pošalju čepove. To je nemoguće da ljudi pošalju iz Australije čepove. Onda prosto uvek postoji način na koji mogu ljudi da pomognu. Svi su nam dobro došli, tako da... Pričat ćemo i o volonterima i o svim onim načinima na koji ljudi koji imaju vremena, dobre volje, mogu da se uključe i da doprinesu. Da porazgovaramo i o konkretnim ishodima vaše akcije Čep za hendikep. Mnogo je korisnika koji su na taj način zaista dobili pomagala koja su im neophodna. I vi ste jedan od njih. Tako je. Kako ste se osjećali tada? Pa, to je bio za mene događaj, pošto kolica koja sam pre toga koristio nisu bila toliko funkcionalna, nisu bila toliko laka, ni blizu kao ovi što sam dobio od Čepa za hendikep. A kada ste se suočili sa verovatno najvećim izazovom u životu? Da, onda je to već krenulo uzlaznom putanjom. Samim tim sam i ja se onda uključio da pomognem akciji, samim tim sa Zoranom. Ko mi je bila najveća podrška? Pa najveća podrška u ovome svemu je Zoran sa mojom suprugom. Mnogo, mnogo doprinela. I onda smo samim tim se usredsredili da pomognemo i drugim. A šta je najteže vama bilo i jesmo li mi kao društvo dovoljno empatični? Pa ne mogu da kažem da je bilo baš teško, ali mnogo je lakše uz adekvatno pomagalo, ne samo meni, nego svim osobama sa invaliditetom. Kad ima adekvatno pomagalo, onda lakše prebrodi i sam invaliditet. I pretpostavljam da se i svest ljudi i pristup ljudi koji su oko vas kroz godine menja. Jer ovo nije jedina akcija koja radi na podizanju svesti i koja radi na tome da na drugačiji način treba da pristupimo ljudima kojima je potrebna naša pomoć kako bi završavali neke svakodnevne obaveze i suočavali se sa svakodnevnim, pa i onim sitnim problemima, a tek o velikim problemima da ne govorimo. Da li zaista na svom primjeru osjećate promenu? Pa osjećam, ja lično osjećam promenu i ono što ja mogu da usporedim pre akcije i ovo danas, a to da je mnogo više vidljivost osoba sa invaliditetom. Ja viđam ljude i u gradskom prevozu, viđam ljude i po pozorištima, viđam ljude na svakom mjestu, što nije. Ja neko ko je u svetu osoba sa invaliditetom od rođenja i prosto volontirao celog života, pre, recimo, 15 godina muka je bila da nađeš na osobu sa invaliditetom. Zbog čega mislite da je bilo tako? Pa to su, znate kako je, ljudima se sruši svet. Ako nastane neki invaliditet, a počeš se tek da živiš, recimo, ili ako se neko rodi po rođenju, ima taj konflikt, uslovno rečeno, sa familijom, porodicom, te predrasude, te mnogo razloga zbog čega su ljudi bili nevidljivi, ali to je sad mnogo
Mnogo se poboljšao. Imate li dovoljno podrške, imate li dovoljno volontera i kakve sada akcije realizujete i pripremate? Ja volim šalj da kažem usi u svoje kljuse, zato što smo kroz par puta imali neki poziv za volontere i imali smo mi tu i volontere kao pomagači u akciji, ali je to sve, da kažem, još kod nas u Srbiji taj volonterizam nije dovoljno zaživeo, dovoljno nije razvijen. Ali što se tiče i samog našeg funkcionisanja, mi funkcionišemo od danas do sutra i da kažem da, kao i svi ostali, mi dosta teško funkcionišemo i sa svojim resursima koje imamo od vozila i svega ostalog. To je sve sami plaćamo, sve sami rešavamo, to nam se već to kvari, već to imamo nekih problema, ali to nije razlog da stanemo, prosto guramo i pomažemo i za nas je 90 osoba koje smo pomogli, a pritom, nažalost, ove godine ćemo doći preko cifre od 100 ortopedskih pomagala, ali kažem, pomažemo. Vi ste zapravo od jedne ideje za akciju koja je možda u vašoj svesti bila i kratkoročna, privremena, došli do toga da ste kreirali pravi sistem podrške. Jeste. Ste li ponosni na to? Pa jesam ponosno. Znate na što sam najviše ponosno? Kad uđemo u vrtić, a 300 klinaca gleda u moje prste. I to je njima čudno. Pa kad ja dignem pa kažem ajmo da brojimo, onda oni znaju da više o tome ne razmišljaju. Koliko vam je trebalo vremena da dođete na taj nivo da možete da se našalite sa nečim što je za vas najveći izazov? Pa priznaću vam, pre godinu i po dana sam krenuo u taj nivo toga da prosto sa klincima na taj način razgovaram. I mogu da vam kažem, posle toga je otimačina da se sikamo. Do tada je bilo neki gardo. Postoji da neka distanca zbog nepoznanice. Pretpostavljam da je ljudima lakše kada vide da ste i vi konforni u tome. Da li se i vi tako osjećate? Da, da, naravno. Pa ljudima je mnogo lepše kad i mi sami na svoju šalu. Na muku se našali. Da, tako da i odmah je drugčiji pristup ljudi. Hajde da iskoristimo i ovo vreme. Rekli ste da vam je i podrška neophodna uvek. Kako svi oni koji su zainteresovani mogu da vas kontaktiraju? Kako mogu da pomognu? Na našem sajtu chepzahandicap.org u rubrici kontakti ima sve što se tiče nas i društvene mreže. Može svako ko bilo kako može da pomogne našoj organizaciji. Dobro nam je došao. Prosto, ajmo zajedničkim snagama da, što kaže, što više ljudi. Nije samo nekome dati pomagalo pa si rešio problem. Nego kad mu daš pomagalo da ga usmeriš da on čovjek može da se bavi nečim. Jer mi smo dosta osoba sa invaliditetom preusmerili na razne aktivnosti tipa sportskih. Dosta osoba sa invaliditetom su sad u reprezentacijama, što stonoteniskim, što atletskim, ono su dobili krilo da mogu da... Dakle, treba vam i ideja. Sada ne govorimo samo o tome da neko treba da obezbedi određena sredstva ili pomagalo, uvijek su naravno dobro došla, ali nije fokus na tome. Treba vam i ideja i da se neko uključi i da ponudi možda različite radionice, programe, sve ono što biste vi mogli da... Ja volim da kažem isto za sebe, ako sam na čelu ove akcije, to ne znači da sam najpametniji. Svako je dobro došao i... Tim smo jači, širimo svaki dan, tim koji prosto hoće ljudi da pomogu. Najlepše vam hvala na ovom gostovanju. Hvala i vama. Srećno, s obzirom na to da sam čula da organizujete novi fest, je li tako, za novembar? U novembru organizujemo mali mini chef fest u Kragujevcu, gde ćemo se fokusirati samo na klince. Takođe i u junu ćemo biti gosti na jednom ekološkom festivalu u Novom Sadu, tako da ćemo tu imati 1000 klinaca sa kojima ćemo se to dan družiti. Eto prilike da se ponovo vidimo i skrenemo pažnju na ovu važnu temu. Hvala. Hvala vam na gostovanju.